Ja sam u prenosu rekao da je ovo bila košarkaška rapsodija. Svaka čast, sve čestitke, 27, mislim možda i više, ali sve čestitke, ne samo za koševe, već sve ukupno za igru, zaista smo uživali večeras. Pa stvarno mislim da su ljubitelji košarke Pirota mogli da uživaju. Ne zaboravim mojih 27 poena, nije bitno, važno je da smo napravili jedan veliki uspeh, dobili smo bitnu utakmicu, mislim da su svi zadovoljni i da su navijači uživali. Ja bih rekao na ovakav način da skrećete pažnju, podižete atmosferu, jer sad su drugi više na potezu. Naravno, drugi su sada na potezu, mislim da mi dajemo svoj maksimum i da svako ko dođe ovde očekuje ga paklen teren. Pre utakmice si rekao kada smo najavljivali da za ovu publiku treba igrati, da ovo je najbolja publika u ligi. Sigurno, pohvalio bih ponovo publiku, mislim da su naš najveći pokretač naše igre, tako da hvala im i nadam se da će i na sledećoj utakmici protiv Jagodine doći u što većem broju da bi slavili do pobede.